A danas o projektu Pravoslavni volonteri u zdravstvu razgovaramo sa koordinatorom projekta, prečasnim Mirejem, inženjerom Hadži Željkom Jovanovićem. Oče, pomaže Bog i blagoslovite. Bog pomogao i Bog blagoslovio. Evo, za sam početak našeg razgovora imali smo priliku da razgovaramo na ovu temu, ali da podsjetimo naše gledalce šta je to projekat Pravoslavni volonteri u zdravstvu, s obzirom da je ta tema uvek aktualna. Tako je, Bogu hvala, evo već pune 3 godine kako naši pravoslavni volonteri u zdravstvu više nego uspešno funkcionišu u Univerzitetskom kliničkom centru Srbije. Trenutno se nalazimo na 2 ugledne klinike, na klinici za kardiohirurgiju i na klinici za vaskularnu hirurgiju, gde naši volonteri svakog dana dolaze i pomažu doktorima, sestrama u tim nemedicinskim poslovima. Tako da imamo veliki broj volontera, veliku zainteresovanost i Bogu hvala, njegova svetost, naš patrijarh srpski gospodin Porfirije kao brižni otac koji brine za sve bolesne, potrebite, blagoslovio je da ovaj divan projekat, eto, već 3 godine bude realizovan u Kliničkom centru Srbije. Kakva je vaša saradnja i kako ste zadovoljni samom upravom na klinikama na kojima vaši volonteri pomažu medicinskom osoblju? Bogu hvala, imamo jako lepu saradnju sa Kliničkim centrom Srbije, veliku podršku dobijamo od direktorke profesor dr. Jelene Drulović, od glavne sestre celog kliničkog centra Mirjane Prebićević. Šta god nam treba, uvek su tu za nas, gledamo da se proširimo i na još neke klinike, podržavaju nas u svemu ono što nam je potrebno. Tako da, Bogu hvala, jako lepo sarađujemo, imamo jako lepu saradnju i mi smo jako zadovoljni. Bogu hvala. Kažete da je trenutno veliki broj volontera. Da li znate koji je to broj i kako naši gledalci mogu postati deo vaše ekipe? Mi trenutno imamo 82 volontera koji redovno, svakodnevno raspoređeni po danima, dolaze u Klinički centar Srbije i, Bogu hvala, taj broj se sve više i više uvećava. Tako da oni dolaze na kliniku za kardiohirurgiju i vaskularnu hirurgiju, raspoređeni su po odelenjima. Neko se nalazi u šok sobi, znači intenzivna nega, neko je u poluintenzivnoj nezi, neko je na odelenju prijema i otpusta i, Bogu hvala, dobro je uigran tim i jako lepo funkcionišemo i pomažemo u svemu onom što je potrebno. Da li, oče, volonteri moraju da imaju neko određeno predznanje, iako se bave nemedicinskim poslovima, prosto iz medicine, iz prve pomoći? Onaj ko dođe da volontira nije nužno da ima bilo kakvo predznanje, dovoljno je samo da ima dobru volju, a onda će proći određenu obuku kada dođe kod nas. Imamo jako ozbiljnu obuku da svaki volonter koji dođe dobro se nauči pre svega šta u bolnici ne sme da radi, pošto su to pacijenti u pitanju, šta nije njegov deo posla, gde mora prethodno da se konsultuje sa glavnom sestrom ili sa sestrom na odelenju pre nego što bi uradio i tačno se zna šta je njegov posao koji on obavezno radi kada dođe. Opere ruke pacijentu, umije, podeli doručak, razgovara s pacijentima, ode do laboratorije, donese neke rezultate ako treba, ode do magacina, donese nešto što treba sestrama, presvuče pacijenta, nahrani, ode kupi nešto pacijentu, tako da prođu određenu obuku i onda nastavljaju sa svojim volontiranjem ukoliko su oni zadovoljni i ukoliko mi shvatimo da oni zaista mogu da se odazovu tom izazovu. Da, a prolaze obuku sa vama ili sa medicinskim osobljem sa klinike? Uzajemno, i sa medicinskim osobljem i sa nama. Znači, onaj ko se javi da želi da volontira, najpre sa mnom razgovara, onda mu ja dam broj telefona od naše sestre ili brata koji će ga sačekati prvi dan kad dođe na kliniku, da mu malo pokaže kliniku, da malo on isprati šta se tu dešava, da osjeti malo atmosferu, da vidi kako to u praksi deluje i onda, ja kažem, sedi sad kući, pa razmisli dobro da li je to onako kako si ti to zamišljao ili nije, da li ti to možeš da izneseš, pa mi se javi. I oni se onda jave, kaže, oče, ovo je nešto mnogo lepo, mnogo mi prija, želim da budem deo ovog projekta. Onda uradimo uniformu za tog volontera ili našu volonterku i polako kreće posebna obuka gde njemu se odredi mentor koji će ga učiti, koji će da bdi tu nad njim i tako polako. Bitno da imamo ljubavi pa polako to se onda teče, ide nekim svojim tokom. Da, sigurno sam da je potrebno dosta ljubavi, dosta strpljenja. Pa jest. To su u pitanju pacijenti, tu zaista dolazi onaj ko ima ljubav i ko želi da zbog tih pacijenata žrtvuje svoje vreme, da pokaže na delu da je zaista
dete Božije i mi imamo veliki broj volontera koji kažu oče, ja ako ne dođem neke nedelje na kliniku iz nekog razloga, nekako prosto osjećam koliko mi nedostaju pacijenti, koliko mi nedostaje njihova ljubav, blagoslov, jer to su pacijenti koji su uplašeni, zabrinuti i njima mnogo znači kada im priđe neko od naših volontera pa porazgovara sa njim, pa on kaže, često su pacijenti udaljeni kilometrima od svojih porodica koji ne mogu svaki dan dolaze da ih posećuju, pa naš volonter ode pa mu kupi nešto u prodavnici, pa ga očešlja, pa ga umije, pa mu namesti jastuk, pa ga prošeta, pa ga dovede do toaleta. Bukvalno se naši volonteri zamenjuju porodicu u tom trenutku. To su do sad radili naše sestre, ali mi se trudimo da sestre maksimalno toga rasteretimo, da bi one mogle da se posvete najviše tom medicinskom delu posla. I sestre su naše prezadovoljne, kažu koliko nam znači što imamo sada volontere i koliko među njima vlada ta jedna ljubav hrišćanska. Prosto vidi se da je blagoslov Božiji tu nad tom našom organizacijom. Sigurna sam da pacijenti vama i prilaze i pitaju za ispovijest, ali sigurna sam da i mi tek običan razgovor sa volonterima mnogo znači. Kako oni reaguju? Tako je. Mi u Kliničkom centru Srbije imamo duhovnika, oca Zorana Kerezovića, ali ja njemu pomažem uz njegov blagoslov, ispovedam na klinici, pričešćujem, imali smo i krštenja na klinici, tako da je to nešto divno kada ljudi shvate da na klinici mogu da dobiju pre operacije ili posle operacije ispovest, da dobiju sve to pričešće, ta njihova lica, kad vidite kako se ona ozare, ili recimo čoveka koji se krsti, recimo u bolnici, kako je to jedan divan osjećaj, koliko se oni tu prosto dođu da se izleče telesno, a oni izađu izlečeni i telesno i duhovno. I onda ja njim uvek dam molitvenik u ruku, upoznam ih sa svim evanđeljem, recimo ako neko nije bio toliko crkven čovek, objasnim mu koliko je bitno kad izađe iz bolnice, ako je pravoslavne vere, da se javi svom parohijskom svešteniku, pa da redovno počne da posti, pa redovno da ide na svete liturgije, pa postao da živimo u crkvi i sa crkvom. Se trudimo. Tako da imamo jako lepa iskustva, što moram da kažem i sa pacijentima koji su muslimani, koji su rimokatolici. Nikada nismo imali nijedan negativan komentar ili bilo šta. Svi su bili zahvalni, hvala njegove svetosti što nam je ovo omogućio da imamo ovde, pričaju svoje iskustva, kako oni lepo sarađuju sa svojim komšijama. I tako, zaista je, da kažem, blagosloveno, u ljubavi živimo svi zajedno. I medicinsko osoblje, i mi volonteri, i doktori pokazuju veliko poštovanje prema našim volonterima. Trude se oni osjećaju tu što prijatnije, što lepše. Ne daj Bože da neki volonter malo nešto vidimo da je umoran ili to odmah doktori kaže dajte pregledamo da vidimo kako si, šta si. Zaista, slava Bogu da tako sve lepo funkcioniše. Bogu hvala. A i na neki način mnogo možemo da naučimo od ljudi koji su jaki u veri, čak i u onim najtežim, fizički najtežim trenucima u bolu. Tako je. Čoveku kad se javi neka bolest, uglavnom mnogi se pitaju zašto ja, zašto baš mene to da snađe. Imao sam divan primer pacijenta, mladog jednog koji je čekao transplantaciju srca, koji mi je rekao kad je saznao da je boluje i da treba da mu se vrši transplantacija srca, da mu je prva pomisao bila zašto ne ja. I tom rečem je sebe skroz rasteretio. Prosto tu vidite koliko oni imaju ljubavi, koliko su jaki u veri, koliko su sve prepustili volji Božjoj. Ne osuđuju ni svoje bližnje, ni Boga, prosto sve su prepustili volji Božjoj i Bog to sve onda rukovodi, operacije prođe lepo, bez komplikacija, sve tako odlično funkcioniše. Da. Oče, pretpostavila bih iz našeg dosadašnjeg razgovora da ste veoma zadovoljni dosadašnjim radom. Pa mogu da kažem da sam kao sveštenik pre svega jako zadovoljan koliko naši parohijani su zaista pokazali da su hrišćani na delu. Ne, jer pri kraju svete liturgije sveštenik kaže u miru iziđimo, Gospodu se pomolimo. Da nije dovoljno samo na liturgiji biti molitven, samo na liturgiji činiti metanija, samo na liturgiji nositi marame, da ćemo pokazivati pobožno, nego kad izađemo sa svete liturgije, nemoj da kažeš ja sam dao Bogu Božije, to je dovoljno, sad gledam samo sebe, nego pokaži to zašto smo se molili, daj neku žrtvu svoju za svog brata, za svoju sestru. Ovo volontiranje u bolnici, ja kažem, to je jedan podvig.
jer ti prosto organizuješ svoje vreme unapred, to nije brat ili sestra koga si ti srela negde na ulici pa ti zatražio pomoć usput, nego ti ciljano odlaziš na mesto gde znaš da nekom treba tvoja pomoć, da je neko ugrožen, ciljano unapred organizuješ svoje vreme, jer naš svaki volonter je obavezan da jednom nedeljno dođe u bolnicu, da bude tačno određeno vreme, da dobro poznaje kliniku, da dobro poznaje posao, jer je to zaista tamo ozbiljan rad. I ljudi zaista daju, to je podvig, ja kažem, i dolaze redovno, tako da slava Bogu, ja sam prezlavljen što se pokazali i kao pravi hrišćani, a i kada su tamo došli na kliniku, zaista su shvatili ozbiljnost, da oni tu nisu došli da bi šetali, da bi dali nekih 20% sebe, eto ja sam tu da porazgovaram pacijentom, malo ću da ga nahranim i to je to, nego zaista se trude da znaju gde je laboratorija, gde je rendgen i kako se pacijent vozi na rendgen i koga možeš stepenicom, koga možeš liftom, to su neke banalne stvari za nekoga, ali u bolnici to je nešto jako bitno, pa onda vrše kompletnu higijenu pacijentima, da se oni prijatno osjećaju. Zaista jedna blagoslovenja nam projekat. Da, kako Bogu ne. hvala. Pogotovo pacijenti koji su tad u najkrhkijem nekako fizičkom stanju, kad neko priđe s toliko ljubavi, mogu da zamislim koliko tek njima sve znači. Tako je, pacijenti su uvek uplašeni za krajni ishod, brinu se i prosto potrebne im je reč utehe, sve u neizvesnosti, potrebno da ih podsjeti na postojanje Boga, da ih posjede sve u Božjim rukama, da im se neko obrati kao personi lično, da ne žuri, da im se posveti, da im nešto učini, neku sitnicu, njima to mnogo znači. Opet kažem, pričešće im jako znači koji su pravoslavne vere, ispovest takođe, razgovor, tako da će Bog da se to proširimo i na još neke klinike. Trenutno smo, kao što rekao, na kardiohirurgiji i vaskularnoj hirurgiji, ali se i mnoge druge klinike još uvek interesuju, zato je bitno da bude što više naših volontera. Da. Kao što ste rekli na početku razgovora, naši gledalci mogu da se pridruže vašem timu, tako što će sa vama se čuti. Tako je. Bitno da se jave na moj broj telefona 062 8259 202. To je prvi korak, da se jave i da krenu. Uglavnom, nepomjanih gleda da ih saplete na razne načine. Pa gde ćeš ti da se javiš, pa jeste to lepo, ali ako si mlad imaš puno obaveza, ako si star, pa gde ćeš, ti si sad star, ako neko je malo, ima neko bolest, pa gde ćeš, ti si bolest, gleda nas saplete. I uvek savjetujem, ako ti si javila želja u srcu da volontiraš, ti napravi prvi korak, ti uzmi svoj krst i kreni, a Bog će misliti na sve. I prosto ti se samo javi i dođi, pa će Bog sve drugo rukovoditi. I recimo u toku, ako nekad i nastane neko iskušenje, pa osjeća čovjek premor, pa ja kažem, sa krsta se ne silazi, sa krsta se skida. Znači, idi ti dokle god Gospod tebi daje blagodat da dolaziš, da se moliš, nemoj sam da odustaješ, dok se zaista ne javi neki realan razlog zbog čega neko ne može da dolazi. I Bogu hvala, odlično funkcionišemo, ljudi dolaze, niko do sada nije odustao iz bilo kog razloga, osim ako se neko recimo udao, potišu u neki drugi grad da živi, pa tehnički nije se moglo, ili recimo oni koji su dolazili pre podne, pa su se sad recimo zaposlili, nisu radili, oni sad prebaci se pa dolaze posle podne na kliniku. Ljudi nađu uvek način, ako ne može radnim danom, on dođe subotom, nedeljom, za svakog ima mesto da se pokaže da je hrišćanin. Znači, ko radi toku nedelje, cele nedelje, pa ne može, on nađe posle liturgije, kaže, oče, kako je to lepo, budem na liturgiji i odmah s liturgije direktno dođem na kliniku. Koja je to blagodat, koja je to lepota. Prosto u duši i srcu. Ono što sam se molio na svetoj liturgiji, što sam svedočio onu ljubav, sad imam priliku da to pokažem i na delu, da pokažem i u praksi, da Gospod vidi da smo deca Božija. Da. Oče, da li naši gledalci iz Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke imaju priliku da saznaju nešto više o samom projektu svojim parohijskim crkvama? Tako je, u Arhijepiskopiji Beogradsko-Karlovačkoj uglavnom po svim crkvama na oglasnim tablama stoje naš plakat, stoji gde piše projekat Pravoslavne volonterije u zdravstvu sa mojim brojem telefona, gde svi mogu da se jave koji žele da volontiraju, takođe i braća sveštenici i starešine mnogih crkava i na liturgiji podsjete ljude za naš projekat i pozovu, a i ja idem po blagoslovu, po našim crkvama u Arhijepiskopiji i držim predavanje i govorim o tom našem projektu, tako da ljudi budu upoznati, da znaju o čemu se radi. Dešava se da neko ne može on lično da volontira, ali ima ćerku, unuka, komšiju, komšinicu, onda on njima to kaže, onda se oni jave, da im taj naš letak.
Tako da ovo je jedan projekat za koji se zna i u arhibiskopiji, a boga mi i u cijeloj našoj zemlji, jer je po našem modelu su isto ovaj projekat počeli i u Niškoj eparhiji, u Niškom kliničkom centru, uz našu pomoć, uz naše savjete. Zaista nesebičnu pomoć smo im dali u svakom smislu i kako treba to organizovati, šta je se pokazalo u praksi kao dobro, šta nije. Tako da verujem da će u drugim eparhijama da se ovo pokrene, da bude po bolnicama, jer zaista ljudi žele da volontiraju, samo je bitno da ih neko malo motiviše, da ih neko malo aktivira, da prosto se napravi neka organizacija, hoće naši ljudi da pomognu. Divno. Evo, oče, za sam kraj da pošaljemo jednu poruku našim gledaocima. Zašto bi trebalo, evo naveli smo toliko razloga, ali ukoliko imaju neku, da ih nešto koči, da se jave, da se plaše možda, da prođu samo tu obuku, pošaljimo im poruku. Gospod kaže u Svetom evanđelju da će na strašnom sudu reći deci svoji: hodite blagosloveni, jer gladan bejah nahraniste me, žedan bejah napojiste me, u tamnici bejah obiđoste me, u bolnici bejah posjetiste me. Apostoli ga pitaju: Gospode, pa kad smo te mi to vidjeli gladnog nahranili, žednog napojili, kad smo te mi to ubišli u bolnici? A Gospod kaže: kad učiniste jednom od male one braće, meni učiniste. Znači, svi mi koji se trudimo i koji dajemo podvig, da li u bolnici, u kliničkom centru ili nekom drugom mjestu, dajemo nešto, mi dajemo samom Gospodu, Isusu Hristu, odnosno Gospod je dao da preko našeg brata darujemo Gospodu. I sve što damo, moramo da znamo da ništa nismo naše dali. Ni naše vreme, ni naše zdravlje, ni naš trud. Sve je to od Gospoda i sve Božje dajemo. Zato i kad se nama neko zahvali, kad kaže hvala ti što si mi dodao čašu vode ili hvala što si mi učinio, jedini pravi hrišćanski odgovor jeste Bogu hvala. Ja sam ništa, nek je Bogu hvala za sve i slava. Tako da slava Bogu, eto pozivam sve koji žele, neka se jave, neka dođu, neka naprave samo taj prvi korak, a Gospod će onda da ih prigrili, da ih sačeka i to će sve da funkcioniše odlično. Oče, svu sreću vam želim u daljem radu. Svaka čast zaista na koordinaciji svih volontera na čitavom dosadašnjem radu i hvala vam na izdvojenom vremenu. Bogu hvala za sve i slava.